A vi šta radite? Sećemo ruže. Ruže? Da. To je sad vreme za to? Pa toliko kao sad vreme. Ima 10 ili 15 ruže. A ovo drugo ne, samo ruže? Trenutno ne, pa posle dolaze žene da praše cveće. A ovo drveće? Drveće ne. Evo, ovo malo, nisko. Mala ne, sasvim ne urezuju to. Znači, samo ruže i... Ruže i cveće se praši. A, cveće, da. Da. Idu. Hajde da vidim kako režete. Gledaj, ovde se jezero napravilo. Čekaj da se naučim kako se seku ruže. Dobar dan, srećan rad. Hvala. Ajde, ajde. Ajde, kako se seku? Gde? Evo, ovo se da objasni. Ajde, dobro, objašnjavaj. Gde sečete? Pa unutra da se očisti, znači da nema, da ima provetravanje i suve grane koje su. Svako u koren? Ne u koren, nego na... To je suvo. Na dve, tri opce. Ne, koje je suvo, kažem. A, suvo, da. Čisti. Na nekoliko kolena, a? Da. Vreme mu je. Vreme mu je. Dobro. Ima li ih tu dosta? Šta je tajna tu? Ajde ti kao znaš šta treba. On je stari man, ja sam pripravljen. Šta treba se uradi? Pa treba se ruže osjećuju iznutra, suvo treba da se skine i na dve, tri okca se seče. Na zdravo? Na zdravo. To je to. Dobro. Kako je druga stvar ne? A to? Te to si seče. Eto vidiš. Da. Očisti se. Da može da diše? Da može da diše, da ima provetravanje. Hvala, Albert. Koliko ima takve ko vam? Pa ima desetinu komada. Da, opet nije strašno. Idemo dalje. A šta ćemo sa ovom vodom da radimo? E pa ne bi znao šta će. Če javimo u komunalac, pa će da dođu da vodovodi je naš da je popravi. Dobro, ljudi, pozdrav. Pozdrav. Dobro dan, odgovara, fin dan. Super. A? Dan, lepo. Dobro. Top.